Biračko mesto broj 10. Dobar dan. Kako se snalazite pored ovoliko dam? Odlično. A? Super. A kontrolore imali? Aj. Neću podacima tačno da vam kažem, ali velika izlaznost na ovo biračko. Pa dobro, recite mi toliko upisan. Ne bi smela to da vam kažem. Kako ne bi smela? Ne bi smela. Pa ste bili na ovome, na instruktaži? Bila sam i nekako. Pa? Ipak ne sam da vam kažem. Pa, samo dovoljno da znate da je... Ovo je 20. biračko mesto koje obilazim. Sve razumno, ali eto ja. To je to, velika izlaznost sada na ovom biračkom mestu. To je jedno što mogu... Pošto ja zovem predsednika gradske izborne komisije. Jer meni nećete kažete ili uopšte? Ne, uopšte. Znači, ne, možda vam se ja ne sviđam. Ne, pa. Nema to. Nema to. Neka bude tako, da je dobra izvrznost. Pa je li vam neko rekao da mi ne dajete? Ne, ne. Pa je li vam neko da neko drugo mjesto vas? Mogu da vam dajem, ja da imam svoj posao. Pa vaše obaveze je da mi date. Pa znate, tako. Vaša je obaveza mi dati, ja sam službeno lice, vi ste službeno lice. Znamo, upravo sam vam rekla. Znači, to je moja... Ali vi ste jedini koji mi je rekao ne. Sam rekla ne. Nego? Znači, velika je razlika, rekao sam da je velika izlaznost i da je dobra izlaznost na ovom biračkom... Cifre su mi potrebne da... Cifre, koliko je upisano? To nije tajna. Koliko je upisano?